Širom Srbije pokrenute su razne akcije povodom maturske večeri, odnosno poklanjanje haljina i odela maturantima koji nisu u mogućnosti sebi da priušte. Tako se i lokalna radiotelevizija u Staroj Pazovi pridružila ovoj akciji. Cilj ove akcije jeste da pomognemo maturantima da im malo olakšamo, makar u jednom delu priprema za ovu ludu noć, a to je da ih obučemo u kompletu. Mi ćemo ovom prilikom obući 6 maturanata, od čega 3 momka i 3 devojke, kompletno, dakle, garderoba, šminka, frizura i sve ono što je neophodno za ovu ludu noć. Odziv za akcijom je više nego očekivan. Takođe, javljaju se maturanti koji su voljni da pomognu drugi. Dovoljno je da zaprate našu Facebook stranicu Jutarnji start sa Barbarom na Facebooku, da nas kontaktiraju i da nam napišu u poruci zašto bi baš oni ili neko njima drag trebali da dobiju ovakav jedan poklon. Naša akcija traje od 1. juna, dakle počevo danas, pa zaključno sa 12. junom. Tu ćemo negde završiti našu akciju, s obzirom da maturske večeri ovde kod nas se održavaju 15. i 16. juna. Mislim da je to sasvim dovoljan period da nekoga usrećimo. Verujte u humanost i u dobru energiju. Ova akcija uveliko traje, zato se i vi priključite. Za malo sreće, za matursko veče.